O, lepa priča, svako jutro, dobra muzika, ceo fazon, ovo ono, za dobro jutro, normalno. Ja sam iznenađen ovim pesama. Znaš koja je ovo varijanta? Ovo ti je ono da vriti voda i ti ustaješ da zakuvaš i slušaš muzikicu i onda se vratiš. I odigraš, matori. I taman stigneš, znaš ono. I to je to. Znači, ovo sestra, Tijane Dapčević. Tamara? Da. 1003 žena u džepu imaš ti. To je Šveca. A ja sam samo jedna od njih. Sebe kažnjavaš? Malo ljubavi, a znaš da bi ti bila jedna, ali dovoljna. Pa vidi, druže. Pa vidi. Kako nisi prepoznao još? Da. Što se joj ti kažem? Si vebe, dečko bi obnarođen. Što bi rekao, Cavi Party Breakers. Da, što se joj ti kažem? Narođen. Odlična stvar, Tamara, slobodna, pa poslušajte i na YouTube. Urbana priča. Juče je padao sneg. Maturi, dva godišnja doba u jednom danu. Znači, ujutru kad si izaš, ono, Zlatibor, kapiraš, idem na komp, ono, razumeš što ti kažem? Idem da popijem espresso za 700 dinara, a popodne... Tebra, sad konačno ona pizza, četiri godišnja doba, ima poentu. Ima smisla, da. Sad, Tebra, sad kad sedneš u pizzeriji, ovaj ne zna da li komentarišeš vreme ili pizzu. Možda naručiš i da se sprdaš i ceo dan jedeš kao... Tebra! O, sad je zima. Sad možeš i pizzu i... Vreme da naručiš. Kako je da... Edo, hoćemo da vidimo mi šta si ti radio juče, ono, tokom dana kad se završila emisija. Isi pravio sneška? Kog sneška? Stvarno nisi pravio sneška. Pa nije bilo u centru grada toliko snega, ali... Eto. Sad si me razočarao, majke, gde ti je taj... Duboko si me razočarao. Duh, brate, razumeš? Kruh. Pa ne, nije, brate, nije moglo juče da se napravi. Već sam opet... Znaš zašto sneg ne pada ispred... Stepićeve zgrade. Pa ne sme. Daj, pogledamo što... Vidi ga što mlatara. Mlađeg Stepića. Šta je Filip radio i kako se proveo juče u gradu, ovo ono, sneg je opet snežana. Daj, Bože, Niko. A mnogo dana nas deli. Gledamo reportaže. Pa ide da vidimo što je. Što ćemo? Lepći je vatak. Čijepo. Dobar dan, gledavni poštovaci. Javljamo se direktno sa Kopaonika. Toliko je hladno da su mi... Ruke skoro crvene kao mikrofon. Danas ćemo pitati ljude da li više preferiraju domaću zdravu hranu, tipa neki fazon, ili junk food, u ovom slučaju kokice, jer smo na njih naišli, ali znate na šta mislimo. Znači, tu brza hrana, pekare, McDonald's i tako dalje, i tako dalje. Burgeri, ništa, aj sad ćemo da imamo što dešava po gradu, ko šta jede i šta, kako, ko podriguje. Ćao, deči... No, don't speak. Where are you gonna go for a New Year party? New Year party? At home. Because look at the weather, it's like fucking December, man. We are trying to find breakfast. Do you prefer healthy breakfast or healthy? Healthy. Mm-hmm. Okay. A liter of coffee and healthy breakfast. Okay, thank you. Bye. Ciao. Dečer za novu godinu, ali čuje? Dečer za novu godinu. Kući. Kući. A na zimovanje ćeš, deče, si planirala? Tu iza brda. Pošto evo zima se vraća. Pa evo tu iza zgrade ima neko brdo pomalo. E, sad ćemo i mi. Ajde, hvala ti, Bog te pohovo. Dečer za novu godinu. Nigde, a? Neće. Ostaju kod kuće, neće. Poštuju mere, sve u fulu. Gde ćete za novu godinu? Za novu godinu? Koju nova godina? Kako nova godina, vi vreme, kako je? Vidi, da, baš... Dobro, gde ćete na zimovanje, pošto novu godinu niste još isplanirali? Nemamo zimovanje, nema letovanje, nema ništa zbog korone. Evo te, čekaj, na šta me još zanima? Kada ovako uzmeš da gledaš neki film, ovo ono, da li bi pre grickao čips ili one pirničane galete? Ma ništa, evo. Ništa? Ništa, ne grickamo, evo. Ali nema moguće, ba. Dobro, neki domaći sok ili ova Coca-Cola? Domaći sok. Domaći sok, uvek. Da, evo. Gde će za novu godinu, maturi? Gde, brate? Pa vi vreme, kako je, šta je ovo, brate? Zimovanje neko, nešto nova godina. Kako je ovo, šta je ovo? Red TV, brate, zajebancije, pa viš po meni, maturi. Nemo ga da vodim neke normalne emisije. Što ne nađeš nekog većeg voditelja, malo, brate moj. Aj, ja planirao sam da uzem štikle, maturi, ali kliza se sad, znaš, pao sneg ovo ono. Ja, reci mi, brate, jer više preferirate neku zdravu hranu ili samo junk food? Pazi, govedo. Lepo je to. A?
Da li preferiramo zdravu hranu ili junk food govedu? Pa preferiramo ono što nam je najbrže, brate. Evo sad, trenutno ćemo da jedemo neki burger ovdje u blizini, ako išto i ovdje radi. Planirali smo posle, pošto rade samo bašte, da sedimo na minus pet i da pijemo kafu i to je to. Znači, jedino neki ice cream ili ledenu kafu. To, baš to. Jer, šta misliš, od čega se najbolje podriguje, materi? To ti je već ozbiljno pitanje, brate. Pa. To ćeš morati nekog drugog. Hvala ti, brate, mi dođu smo do kraja. Ne znam, ljubim vas, brat, prijatno, brate. Gde ćete za novu godinu? To, a? Za novu godinu. Ajmo, daleko ajmo. Godina, jebi ga. Kako daleko, pogled? Ajde, gde ćete za novu godinu? Vreme, gde ćeš? U Šabac. U Šabac. Na Šabački vašar. Na vašar. Zdrava hrana teretana ili junk food? Zdrava hrana teretana, naravno. Zdrava hrana teretana, zdrava. A što lažete, maturi? Kao odeš u bioskop, jedeš načos ili poneseš od kuće, brate, one pirinčane galete. I sad. A? Pa dobro, sad si me zajebao. Pa je, bro. Ja ti u bioskop ponesem kilo banana, tako da ono. Uuu, bravo, maturi, odličan odgovor. Gde će za novu godinu? Hvala. Braćo, samo da vas pitam, da li više gotivite, brate, domaći hleb, znači, brate, ono, domaćicu, ili lupam ovu zemičku iz McDonald'sa? Šta si rekao? A dođi, reci, ajko, šta ti? Dođi. Come here, pigeon. Po ovome što jedu, čini mi se da više vole domaću, tu neku pekaru, evo neki djevrek. Znači, golubovi se zdravo hrane, dame i gospođe i gospodo. Aj, zdravo. A? Da. Golubovi su poprilično ono... Pa kao tebra... Fit, brate, obzirom da jedu samo žitarice. Pa vidiš po tome kako Kenji... To, da. Kako se izražavaju kroz... Ma kako je na belom automobilu njegovo ono... E! Razumeš, crno, a na crnom automobilu belo. Toliko su zdravi da im se izmet kamuflira u zavisnosti od prirodne sredine gde završi. Znači, golubovi se zdravo izražavaju... Zdravo izražavaju. Izražavaju se zdravo... To je, razumeš? Toliko se zdravo hrane. Daj, pusti špicu, krenemo iz početka, šalim se. Ljudi, čitamo vesti redportal.rs. Idemo jako! Vas zanima i niste znali da vas zanima, dosta jake informacije ćete čuti danas. Idite na redportal svakoga dana. Između ostalog, to retko kad kažemo, ali postoji tamo kad ukucaš redportal.rs. Ako nemaš ono, TV tu ili si u kancu ili gde god, imaš kao možda klikneš ono, da slušaš radio, a možeš i da klikneš da gledaš TV. Aha. Tako da je to priča, postoje ti pleri, itd. Ljubo, što se dešava u ovom ludom svetu, dosta vesti je iz, nećete verovati, naše zemlje. Evo, jedan moram da krenem s ovim, molim te, znači, ovako glasi nastavljaj. Hvala za prenos intimnog odnosa, vrištanje i udaranje kreveta. Šok poruka u jednoj beogradskoj zgradi, stanari ljuti na bučne komšije. Matori. Izvinjam se komšijama. Izvini se, znači đubre jedno, ne daš ljudima da spavaju. Ovo je na društvenim mrežama postalo totalni hit. Kao kažu, skandalozna poruka. Ne znam zašto, ali okej, meni je ovo simpatično. Skandalozna. Bla, bla, bla. Ide, poštovani komšije, vi koji ste nam, kao ne znam ko je naš. Jutros u nedelju u periodu od 5 do 6.30 priredili prenos svog gromoglasnog intimnog odnosa sa visokofrekventnim vrištanjem. Da, i snažnim udaranjem kreveta o zid, hvala vam do neba. Kreveta o zid? Da li je bio krevet? Pa, brate... Taj krevet ima ime i prezime, možda. Kaže, hvala vam do neba, ali molim vas da sledeći put to uradite preko dana, jer nam u ovo doba budite decu. Pa možda oni hoće da naprave decu. Pa preko dana će deca da čuju. Preko dana deca pitaju, mama, šta se ovo čuje? Da. I onda moraš da objasniš. Preko dana dobiju pitanje ovako ništa. Pa ovako kažeš, pa mačke neke. Razumeš? Februar je, pare se. Februar. Da. Sram vas bilo, stoji u poruci okačenoj iz stambenoj zgradi. Ali sram vas bilo. Sram vas bilo. Sram vas bilo. E, svašta, evo tu. Grebite se. U stvari, nemojte. Sram vas bilo. Isto, ne mogu ljudi da se opuste na mene. Nema što što. Kaže, radi na natalitetu, ovi ljudi rade, posle ništa nema. Znači, to ne znam.
To vam je kad kupujete stanove u zgradama, ono, znaš, ovim, kapiraš? E, to su ove, stara gradnja ne propušta da. Frekvenciju nikad. Ova nova zid, ti je, brate, od pirinčane galeta. Pa, ono, nemaš šta da jedeš, otkineš malo zida. Normalno. Pre treninga. Si jeo zid kad si bio mar? Mislim da jes. Neka det, mislim, neko, neki ljudi su jeli zid kad su bili klinci. Tebe, ne, ja sam glist. Ajmo dalje. Ja sam glist. Stegli, ja? Čekaj. To dosta objašnjava. Mislim, dosta toga govori o tebi. Baki od 93 godine, lopov, ukrao posljednjih 2020 dinara za hranu. E, to je... Kakav Indijanac Jones? Brate, 2020 je izgleda baš očajan broj. Kao, vidi godinu, 2020 katastrofa. Brate, da je imalo još dinar, pa ajde, alo, stvarno ajde, si Indijanac, brate. Ajde, bar da je Baki prasetu. Nego Baki. Jebote, još Bakuta ima 93 godine, jebote. Stvarno nema smisla, brate. Strašno. Možete da ostavio barem 100 kinti, 200. Niška policija uhapsila RD, čovjek ima 54 godine. 54? Iz Prokuplja zbog teške krađe 30. marta pokrao Živko Petrović iz 93 u njenoj kući u Niškom naselju Durlan. Lopov dobro ispod jastuka, nemoćne starice, ukrao 2020 dinara. Sram te bilo, bre. Pa znači... njih dvoje zadnje imaju 250 godine. Da. Posle to, jutro je dobro, izašao sam u dvorište, malo počistim, ugledala nepoznatog čoveka, kazao mi da vam nešto objasnim, rekao, izvini, ne znam ko si, dobro, pipnem, vidim ukro, d. Čekaj, znači nisu se poznavali ovo nego? Ma ne bre, ušao čovjek, je na iz napada u baku. Evo te baka bre. Ovo su neke onako, pročitaš i bude ti, brate, žao. Znači, prvo, šta je tog lika, ne možemo da nećemo suđimo, šta je njega natjeralo da on uradi ovo? A, brat, s druge strane, je, brat, zna, baka, mislim, ne znam. Ne mogu da mi komentariš. Idemo dalje. Đorđe Perić osvojio Grand Prix na muzičkom festivalu u Barceloni. Bravo, Đorđe Periću, vidi ga, bratina. Đole, svaka ti čast, vidi Đole. Ga, bratina, znači, sa armonikom, Armonik. Legendica, mala, tako i treba. Plasiramo ono najbolje iz naše zemlje, u stvari, dobro, sa Balkana zapravo, ali to je taj neki naš fazon. Musical. Da, dečko iz Bijeljine osvojio Grand Prix. Samo nek se svira, samo nek se sluša muzika, brate, muzika je lek. Da. Čudo od deteta, kažu. Imaćemo jedan video da pogledamo, samo ćemo da vam pročitamo da je na takmičenju osvojio još dva zlata u disciplini kamerne. Šta je kamerna muzika? Kamerna. U kategoriji duo sa Dejanom Dobro i trio zajedno sa Amarom Ćosićem i Dejanom Bjelobabom. Bjelobaba. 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 Da, talentovani dečaci, dobro, dobro, Đorđu Periću je ovo 77. nagrada i 17. zemalja, nije. Šta? Kad je stigo je? Šta? Koliko ima godina? Pa mali bre, nacukli vidi ga. Pa kad je stigo da dobije 73 sinovac, nagrade? Sinovac, nemam pojma čovječ. Možda svira... Jesi novac, ala ti vera. Možda svira iz stomaka. Ajde da pogledamo taj video da vidimo ovog malog genija, genijalca, vrsnog i vrhunskog muzičara. On svira harmoniku, a ja sviram k... cu. Pusti. Thank you.
Ede bre, mali legendica, kida, brate. Mala, a? Kako, kida, brate. Kako je zasvirao na početku, došao mi da pojedem ceo baget. Došao mi da odem u Pariz da pljunem sa Eiffelovog tornjera. Si vidio koliko ima, brate, pehara? Bravo za njega. A možda ih koristi umjesto čaša za šampanjac, koliko ih ima, brate. Bukvalno. Ne pije on, mislim, ima 9 godina, brate. Pa ne, ne on, nego mogu da mu da koriste. Kapora? Pa da. Da. Umjesto čaša, on... Bravo za ovo malu legendicu, svakam u čast, mali divna priča. Mali, alal ti vera. Evo, vidjeli ste i klip, ovo ono malo, o, mle du fromage, to. Meni je ovo nešto zvučalo na francuski. Ej, meni, ovo, da, drugo... Ja sam možda neuk. Ali meni ovo... Neuki smo sigurno sad, evo. Da.